vaš životni moto? Mislim da je to život je borba. To je nekako nešto što me prati kroz život i da čovek ukoliko nešto radi, trudi se da to ostvari stalno i uporan je, on će to da izvede. Oseti. Tri ključne reči koje opisuju vaš rad. Upornost, istrajnost i želja. To može biti samo jedna potreba. Na šta ste ponosni u svojoj karijeri? Ponosan sam na svoju porodicu najviše. Na iskrenost. Zbog čega se kajete? Možda bih želeo da budem još bolji čovek i da radim na sebi još više, da uspem da svoje nedostatke unapredim i da još više pomognem ljudima. Mislim da mogu još da uradim više po tom pitanju, ali nekada je čovek zaista premoran od svih obaveza koje ima. Pa negde se trudim da razmišljam da opet sve neke greške koje pravim u životu će rezultirati da se usmerim i ojačam u životu. Tako da, hvala Bogu, nemam za sada nešto što me onako tišti toliko da se kajem previše. Kratko opišite muzičku scenu u Srbiji. Interesantno. Čudna. Položaj klasične muzike u Srbiji. Mislim da se malo poboljšava slika, ali je zaista teško zbog toga što je kultura u našoj zemlji zasnovana na nekoj drugoj vrsti muzike. Sakrivena. Tri glavna problema muzičke scene danas. Ljudi koji vode generalno kulturu u zemlji. Nefokusiranost, nedovoljna spoznaja koliko je kvalitetna muzika potrebna i jedan lagani odnos prema jako bitnim stvarima. Koliko država ulaže u muzičku umetnost? U našem slučaju, u mom slučaju, ja sam ponosan što je država ulagala u mene i u moju sestru takođe i mislim da se država trudi, da postoje stipendije za koje mogu da apliciraju najbolji studenti, što nije postojalo ranije ili je postojalo u nekoj manjoj meri. Danas su to velike stipendije i studenti koji su uspešni, koji imaju visok prosek, mogu da apliciraju za njih i da napreduju svojim karijerama, ali svakako da je to nedovoljno, mada s obzirom da smo mi mala zemlja, trebamo da budemo zadovoljni sa tim. Nedovoljno koliko bi mogla. Tri osnovna kvaliteta uspešnog harmonikaša, odnosno guslara. Dobar čovek, istrajan i da je spreman da uvek da drugima. Otvorenost, želja i potreba da podelite ono što nosite sa sobom. Kvalitet muzike ili marketing, šta je presudno za uspeh na muzičkoj sceni? Nažalost je to marketing i mislim da svakako mora da postoji kvalitet da bi neko uspeo, pogotovo u klasičnoj muzici, mora da bude jako kvalitetan, ali danas je to pre svega marketing i što je čovek organizovaniji u svom nekom marketingu, mislim pre svega zbog toga što su u Srbiji uglavnom su umetnici ostavljeni da sami prave svoj marketing i to je zaista teško, ali eto, odlučio bih se za marketing iz prostog razloga što je danas se sve svelo na neko instant obraćanje, na neke kratke reklame, sve to što drži ljudima pažnju po nekoliko sekundi i onda taj marketing ima veliki uticaj na kulturu. Marketing. Zašto je i dalje u Srbiji danas dominantna turbo folk muzika? Zato što 98% vremena možemo da vidimo na televiziji. Zato što ima ko da je sluša. Vaš stav o Euroviziji. Ja volim Euroviziju i mislim da ona može da prezentuje našu zemlju na dobar način. Samo treba da se sklopi što bolje, da se napravi što bolja pesma koja će prezentovati našu zemlju. Ne da pravimo pesmu koja će da pobedi u smislu koja će da se dodvori drugim zemljama, nego nešto što zaista predstavlja našu zemlju. Imam pozitivan stav i drago mi je što je to Srbija
se trudi da opet svake godine pošalje nekog umetnika da nas predstavi, tako da eto, nadam se da će tako i ostati. Da li danas umetnik treba da govori ili da ćuti? Mora da bude mudar. Mislim da umetnik ćuti u sebi, a govori kroz umetnost. Koliko je aktuelno stanje u društvu inspirativno za umetnike? Nije mnogo inspirativno, ali umetnici moraju da traže svoju inspiraciju kako znaju i umeju, i mislim da oni to rade, jer umetnik je taj koji stvara nešto novo, nešto interesantno, i svaki umetnik je nekako slobodan. Dobri umetnici su slobodni, čisti ljudi, i treba da nastave da se grade i da budu što bolji. Jako inspirativno. Da ste ministar kulture i informisanja, šta biste prvo promenili? Prvo bih postavio jasne temelje i odrednice što se tiče turbo folk muzike. Da sam sada ministar kulture, odnosno da mi neko to ponudi, mislim da ne bih prihvatila, da bi to bila klopka za moju ličnost. Već bih se potrudila da budem ono što sam i da radim ono što najbolje umem. A kada bi to radila i kada bi svako to radio, onda se ne bih brinula ko će biti ministar. Iz vašeg ugla, šta znači biti čuvar srpske tradicije? To znači da čovek prvo duhom i treba da se nadograđuje, da svoju zemlju shvata na jedan uzvišen način. A što se tiče muzičke tradicije, to je da čovek poznaje bar neke osnovne stvari o svojoj muzičkoj tradiciji i da pokuša da ih nadogradi u ovom savremenom danas društvu, da napravi nešto novo što će biti za nekoliko godina ili nekoliko stotina godina ta isto muzička tradicija i nešto kao što danas proučavamo kako se pevalo pre 100 godina, tako da za 100 godina proučavamo kako smo danas stvorili nešto novo u našoj zemlji što se razlikovalo od drugih. Poštovati prošlost, osvestiti sadašnjost i ulagati u budućnost. Šta je za vas patriotizam? Ljubav prema svojoj otadžbini. Ljubav prema narodu. Evropska unija ili Rusija? Zavisi sad za šta me pitate. Ne mogu da se odlučim za jednu državu. Bliža mi je srcu, naravno, Rusija. Bio sam tamo, to je kultura koja je jako bliska nama, i samo neko nije otišao nema neke lepe reči o Rusiji. A Evropska unija ima dosta takođe dobrih stvari što se tiče obrazovanja, školstva, i to možemo da iskoristimo za nas, tako da ne bih mogao da se odlučim, jer ja se obrazujem u Evropskoj uniji, u Portugalu sam na doktorskim studijama, a takođe volim Rusiju. Oni su pravoslavna jedna zemlja koja čuva svoju kulturu, koja je ponosna na to i koja stalno to ističe, za razliku od možda Evrope koja pokušava da nametne svoje mišljenje drugima. Rusija. Ćirilica ili latinica? Ćirilica. Ćirilica. Koliko se mladi interesuju za klasičnu muziku? Mislim da recimo za harmoniku opada interesovanje, što je jako loše. Jedno vreme je bilo dosta zainteresovanih za harmoniku, ali to sve zavisi od popularnosti na televizijama. Dakle, kada smo se sestrija pojavili u emisiji Ja imam talenat, mnogo profesora mi se javilo da je pojačan upis dece u srednju školu za harmoniku, što je mene radovalo, jer su deca želela to, da njima se to svidelo, videli su nešto drugačije. Takođe se poboljšalo za gusle, gde su deca koja ranije nisu ni pomišljala da sviraju gusle, počela da sviraju gusle, i moja sestra imala ovde školu gusla, 10 polaznika, moj otac u Kraljevu takođe 10 polaznika, tako da imaju u Beogradu škola gusala, tako da vraćamo se na onaj marketing, jer zapravo je taj marketing jako bitan. Mi možda i nismo svesni toga, ali bitno je da našoj deci pružimo izbor
a ne da 90% to bude turbo folk, ja nemam ništa protiv toga, u smislu da to bude srazmerno sa onim što će da se, sa klasičnom muzikom, sa starom narodnom, sa srpskom muzikom, tradicionalnom i tako dalje, ali da bude proporcionalno. Mislim da da, da se interesuju, međutim dostupnost onako ishitrenih, brzopletih stvari je velika, tako da mnogi pokliknu. Kako vidite Srbiju za 5 godina? Mislim da smo mi jedan borben narod i da ćemo da uspemo. Prilično nepromenjeno. Vaša poruka mladima koji žele da se bave muzikom? To je možda kliša, ali zaista ne treba nikad odustajati, treba biti i istrajan i treba imati cilj za 10 godina. Ne možemo da ostvarimo cilj za godinu dana. Možda i može, neki kraći cilj. Ali ako mi nemamo neki cilj da za 10 godina budemo tu i tu i da polako i temeljno to radimo, mi ćemo biti razočarani za 2 meseca i tu dolazimo do odustajanja. Tako da nema odustajanja. Uplivati u emociju jer je to sigurno. Šta cenite kod drugog sagovornika dijaloga? Kod svoje sestre cenim što je to ona, zato što je ona jako jedna iskrena, uporna osoba koja nikada ne odustaje od svojih ciljeva. Pa mogli bih o njegovim kvalitetima dosta, ali ono što onako karakteriše njega jeste potreba da nesebično pruži sve što ima i što može drugima oko sebe. Šta zamerate drugom sagovorniku? Isto to. Može što se ne odmara dovoljno. Šta biste poručili drugom sagovorniku? Da nastavi da bude takva. Da ostane takav. Gledali ste Kulturni dijalog.